Pitaju mene koliko smo ja i Milka u braku i tako. Ja kažem nismo u braku, mi smo u divljoj vezi. Prvo smo pozorišni supružnici, a onda filmski i serijski već ohoho, evo ušli smo u 11. godinu. A kaže, Bože gospode, ko vas sastavi vas troje, kaže, stvarno ste primjer jedne prave porodice. Reče moj prijatelj pun kadar, Dejan Batoz je sa mnom u društvu, inače jedan od omiljenih likova serije Dobro jutro komšija. Dejane, hvala ti prije svega što ste izdvojio vrijeme da malo pričam. Hvala vama što ste me pozvali da razgovaram. Evo, zadovoljstvo nam je zaista. Dejane, posla ima? Pa ima posla. Pored ovoga snimanja, svi mi smo pozorišni glumci, dosta radimo u pozorištu, a ovo nam je neko zadovoljstvo, ovo je već više od 10 godina. Mi to radimo, ja uvijek kažem da smo mi veliki prijatelji i privatno, pored posla, družimo se, mnogo u pozorištu radimo i nekako ovaj serijal i ti filmovi Dobro jutro komšija, nekako nas je to povezalo, da smo stvarno postali prijatelji, da se mnogo družimo, čujemo se svaki dan, da imamo grupu na Viberu, stalno. Nešto dobacu. Ba da, šale neke, nešto tako, uglavnom fino nam je i uživamo. Htio sam da te pitam, rekao sam na najavi, jedan se od omiljenih likova serije, da. Sin Mile. Pa da, jedan od omiljenih likova, ja bih to malo precizirao, djece, nekako djeca vezala su se za tog Milu, a ja ne znam zašto, ja mislim da je to neka tema za neku dobru debatu, razgovarati sa nekim učenim, školovanim ljudima koji se bave sa tim, da oni otkriju nekako, jer mi nismo uspjeli otkriti šta je to, što je, mislim, vjerojatno taj neki krajiški humor bezazleni, bez neke zle namjere, bez krvi, bez vožnje auta, ovo, mislim, šta danas provladava na TV-u, toga kod nas nema. Pa možda je to nešto i ne znam, taj Mile malo što je, malo ovaj... Sa koeficijentom inteligencije. Nižim koeficijentom inteligencije, malo je ovaj, ograničen. Ovaj, možda je to, ne znam stvarno šta je. Kada si pročitao scenarij, evo, kada si trebao da, što kažu, da budeš Mile, evo, kakvi su ti bili u komentarima? Pa, mislim, vjerujem u sebe i u Peru Špadića koji to piše i koji sve to, idejni tvorac svega ovoga čovjeka koji sve to osmislio. Mislim, u početku nije bilo lako, malo je, kako da kažem, glumac to radi na uštrb sebe, na uštrb svoje ličnosti, ovaj, ali to funkcioniše, eto, i uhvatili smo tu neku nit, Pero je, u svakom od nas je našao nešto, prepoznao što je vezao za taj lik, što je prepoznao kod mene, da veze za tog Milu, ne znam, stvarno niti želim da razmišljam o tome. Ovaj, ali tako je što ti znam. Drugo je nešto, mi bilo nije ba važno. U šta je bilo? Ja mislim da sam zaboravio kokoš, ponijet, ona nam bila zvezana u guguljice, ja čekaj, čekaj, da nije šalio ljudi. Ja se izvinjam. Samo malo i nasmijemo svakako. Prošli put kad sam razgovarao sa Perom,
Moram ovo da ti kažem i da nam ti potvrdiš. Predvidio je drugo dijete. Znači, ti i Viki ste zaista muž i žena. Tako je, mi smo stvarno muž i žena. Kako se supruga? Tatjana. Tatjana, tako da. Je. Mislim, to je, ljudi se nekako poistovjete s tim likom, evo, ovaj naš razgovor što imamo pred kućom u kojoj mi tako je. Kao živimo. I mi ljudima ne možemo objasniti da mi ne živimo tu. Jesmo u braku, ali ne živimo tu i ne živimo u ovom selu koje se zove Orlovci, nego mi imamo, mislim, ja ne znam ni koje vlasnik ove kuće. Da se razumijemo. Da se razumijemo, ne znam stvarno ko je vlasnik. Ovaj, to je, što bi rekla djeca, to je sve kokano. Ali eto, mi smo stvarno muži djeca i Pero je sve predvidio. Počeo od tog našeg nekog upoznavanja i prvo dijete, sin, i sad smo ćerkicu dobili i to je predvidio. Ja mu kažem, daj napišu u nekoj sljedeći epizod da smo dobili na lotu. Nešto, tako da. Dakle, to da se predvidio, barem ono. Da se obistili. Uglavnom, mene kako je to sve odigrano, ono, ugodno s korisnim. Djeca su sad dio serije, ono, da, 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 da. Vaša djeca privatna. Da, tako. Da, i Pavle, sin naš, ovaj, ima 5,5 godina i njega smo uključili, on igra našeg sina kao, kako se zove sin, Leon, igra kao ovaj Leona i evo sad smo svi tu, dosta djece ima na snimanju, danas je taj dan ovaj, za djecu snimamo kao sa djecom. Kao vrtić, vjerujte. Kao vrtić, da. I evo sad kada ovako gledamo, evo, dio si toga svega i evo vidiš tu situaciju kada je u pitanju mi, Jelka, Neđo, kako bi sad ti prokomentarisao njihov odnos? Evo, Mileta ćemo sa strane onako da postavimo. Odnos Neđe i Milke, žene, muža, naravno. Pa muž, pa i, opet se vraćam na to i svi misle da su njih dvoje muž i žena. A nisu ovaj... Ovdje, da kažem, lijepo formulišem, toliko ste to majestralno odradili da su ljudi zaista povjerovali ste vi tu, malo prije si to opomenuo i evo dan danas je to tako, ljudi vas traže. Pa, ljudi vas traže. I moj sin Pavle, taj koji glumi Leona, viče kasapu deda, zove ga deda. Znači ostalo to je to? Pa ostalo je, da. Ostalo je, da. A to je, mislim, tačni ti, kako da kažem, odnosi. Ta proniknuli smo u tu psihologiju ljudi sa sela, koji žive na selu i svako selo ima nekog Neđu, nekog Milu, nekog Čedu, svako selo, i to smo pokušali približiti ovaj gledalcima. Dosta se gleda u dijaspori, jer mi mnogo kod to momci, ovaj, snimatelji, reditelji i oni, mnogo koriste te kadrove Kozare, recimo, koja je prelijepa, a naši ljudi u inostranstvu čezne da onda on vidi Kozaru, da vidi selo, kraj, da vidi traktor, kravu, kozu, da vidi svoj rodni kraj. Da. Šta ćemo prvo vatati? Srndaća. Otkud Srndaću, Sani? Pa Božiče, čovječe, šta možeš u vodi vatati nego ribu? Ribu ćemo vatati. Da, ovaj, i momci koji snimaju to, koji rade to, oni dosta forsiraju te snimke Kozare, tog ambijenta seoskog i tako. To je ovaj dobar potez, dobar potez. Zaista, približili ste, da kažemo, što ti reče malo prije dijaspori, da vide svoju rodnu grudu, da vide svoju Bosnu. Mile, moram reći ovako, Mile, hvala ti puno da si mi živ i zdrav, ako Bog da, pa se, evo, Bože zdravlja, vidimo opet nekad. Dogovoreno, hvala vam što mi pozvali. Bilo mi je zadovoljstvo razgovarati s tobom i želim vam puno sreći. Hvala, živim. Hvala, pozdrav. Otkud kitu, Sani? Preplivo iz Gomljence. Jes ti znaš šalt. Čekaj, dobro što je držati. Ova priča, poštovani gledalci, ne bi bila ništa bez našeg Pixija. Pixije. Hvala ću se pristoji. Evo, u pauzama da malo prebijemo koju. Vidiš koja je jurnjava, ali dobro stigli smo. Evo, cijeli dan nekako trči tam, trči vam. Pa da, to je za prilično kratko vrijeme se snimaju epizode i onda, pogotovo sad, treba biti sve dobro urađeno, da bude tehnički svjetlo i to oni sve. I onda, Boga mi, po cijeli dan ostanemo, ali to je tako, takav je posao. Da pitam. Kakve su novosti kada je u pitanju lik Čede? Nema tu ništa značajno, nikakva velika promjena. Kakva je situacija njega i Trte? Pa mislim da je to sad, oni su kao sad prike, dobri su, ali dalje jedan drugo gledamo da ga
da se onako žasnu sa strane i to je taj odnos. To je zanimljivo, je tako to. Kad, nekad je bilo otvoreno i prijateljstvo, sad je to malo prikriveno. Nećemo baš sve puno. Naravno, ne treba baš sve da ima. Da. Puno se radi Pixija, tako osim ovog snim, ovog, da kažem, projekta Dobri jutro komšija. Pa dobro, ja sam u Narodnom pozorištu Republike Srpske u stalnom angažmanu i tamo sam uglavnom angažovan na radu, na predstavama. Tu igram redovan repertoar i nekoliko serija sad treba da radim u Srbiji, tamo sad dogovaramo te termine i tako. Uglavnom, dobro je, zadovoljan sam. Tvoja mama i voda, dvije ne spojive misaone i imence. Ja nju u životu nisam vidio da pije vodu. Ona dere ili rakiju ili pivu ili vino i onda sve to samo obrnuto. Što najbitnije. Sad, kad bi se vratio iz početka, bilo opet bio to što jesi danas? Vjerojatno da. Teško bi se ja nečem drugom snašao, ali dobro nekako. I život i Bog i sve te odredi tvoj neki put. Uglavnom, važno je pošten biti u svom poslu i onda ide. Rekao sam tvojim prethodnicima kada smo razgovarali, tako ste to odlično glumili. Imaš li sad, kada te sretnu ljudi sa tim imenom, te zovu, ne znam, Pixiju? Pa izgubio sam ja svoje vlastito ime, zbog toga. To je dobrim djelom sam ja i tome kriv i to nije baš dobro za glumca da izgubi neki lični identitet, da te poistovjećuju samo s jednom ulogom, ali to je zato, nije to što je taj Čedo nešto sad nešto odigrano, da bog te, nego je to uloga koju najduže igram i najviše ljudima pred očima i onda oni tako to prosto. A mnogi su uloge i za te. Ma da, ima toga dosta, ali šta ko ne ide u pozorište, nema blage veze da je išta radim u pozorištu. Ovdje sam pristupačan na telefon, na televiziju, stalno si pred očima i ljudi te potom i pamte. Pozorište, to ko dolazi ili ne dolazi uglavnom. Da. Evo za kraj gledalcima, ako želiš nešto poručiti, Bujru? Ne, ništa, gledajte nas, uživajte i hvala vam. Hvala ti još jednom, Pixi, živi. Uzdravlje. Boga mi zete, ti ćeš još na kraju morati oteći u grad. Cijelo selo si obavijestio da si u gradu. Baba, čuti, oće reći te ušu. Baba! Pa krmeljaš tu, ustaj, vidje, spava. Pa, same se oči sklapaju, zete. Ej, da se hoće jednom konačno sklopiti. Sa mnom u društvu je i baka Danica, odnosno baka Gordana. Pravo. Da. Bako, hvala i vama što ste evo pristali da malo porazgovaramo i sa vama. Pa nema, na čemu, to nam je posao. Rekao ste mi prije snimanja da vam ne smijete kada vam kažu baka Danica na prolazu. Pa ne, pa šta da radimo, pa, publika ima pravo da nas zove po likovima. A inače, znate, nekada su glumci govorili, stariji glumci, da si uradio nešto tek kad te počnu zvati likom koji igraš. Je li to istina ili nije, ja ne znam. Posle 60-ak godina na sceni, ja se ne ljutim kad mi kažu baba Danice, gdje si dano? Šta? Znači da je lik zaživeo kod njih. Definitivno. A kad je zaživeo, ako ga dobro ne igramo, neće zaživeti. Da. Inače, vi živite u Banja Luci. Da. Moramo i ovo gledalcima da kažemo, jer se mnogi pitaju, dakle, baka Danica u privatnom životu alkohol ne podnosi. Dakle, nije ono kako je u seriji. Ma, ni govora. Ja bi nekad tako rado popila nešto. Prosto, ali mi ne prija. Ja ne podnosim alkohol i tako da. Dakle, ono je sve rekvizit, voda, da, to, da. Pitaju šta pijemo. E pa da otkrijem šta pijemo. Uspe se malo kole i kad se doda voda, onda ono ostane žuto. E ne bazdim, nisam popila, ima iha koliko. Ima pet minuta. To i sad mi kažemo da je to žuta rakija, jel? A što to nije to, to nema veze. Kakav će biti odnos sada Čede i punice Danice? Je li isti kao što je bio u ovim prethodnim serijama? Pa isto je to, da. Moram da kažem da je Pixi od početka nametnuo tako jedan odnos da se baba i Danica i on kao stalno prepiru. Stalno su u nekom antagonizmu, a u suštini se voli, ona ne da na njega i on hoće opet da uradi sve što treba. I to je tako. Tako da to što se oni i posveđaju, to je bezazleno.
Jednostavno tako. Malo to bude svađe, pa opet se pomira, opet kako vidimo pa, u seriji ne mogu jedno bez drugog, teško. Pa da. Oboje su na nekako... Da, ali mora ovaj Čedo na babu da galami. I svašta mi kaže. I toliko je puno ideja da ja nekad se ismijem i tako ne mogu to da... Ali ne usudim se da mu odgovorim, jer ja nisam iz ovog kraja. I ja ne znam baš dobro te finese jezičke i onda se ustručavam da odgovorim. Znači, ja ne mogu da mu pariram, jer on za čas smisli. Odakle mu to ispadne, ja ne znam. Jeste mi, bako, je li naporno, jer vam dođe ovako nekad da vam je ono teško, ne znam, da odlumite neku scenu, ne znam, ipak... Da kažemo... Godine su tu, da. Pa nije, ono teško jeste. Čije bi bilo da su 30 godina manje ili ne znam koliko. Ali... Ali se to na vama ne primijeti, bako. Vi ste tu, tačno vi ste pa profesionalac. Pa šta ću? Kad mi volimo. Mi mislimo, glumci, tako čudno mislimo da je to što radimo... najveće na svetu. I da se za to vrijedi žrtvovati. Da. Vidite, ja nisam iz ovog kraja, pa onda čas je ekavski, čas je ijekavski. Pa sad, bitno, kako kažu, zar je bitno da li se peva ili pjeva? Da, i... Razumijemo, što najbitnije. I to da, što moja mati... I razumijemo. Pokoju i duši je uvek govorila. I si ti razumjela šta sam je rekla? Ako si razumjela, dobro je. Uglavnom, bako, živite u Banja Luci, to sam rekao malo prije. Kako provodite slobodno vrijeme? Pretpostavljam da uživate ono... Pa nemam baš mnogo slobodnog vremena. Obzirom dok Pero ne pozove na snimanje. Da, to što Pero zove... Ja u pozorištu, u Narodnom pozorištu u Banja Luci sad imam samo još jednu ulogu, jer sam ostalo prosto iz zahtevnih momenata u same uloge na koje nisam mogla da odgovorim. I prosto plašim se da ću pasti, da ću okliznuti na sceni. Da, onda je bolje da budem mirna. Ipak sam ja dosta godina... to igrala, ali zato na Radio Republike Srpske ja radim sav svoj program. A to je dječja emisija subotom Zvijezdano nebo djetinjstva koja je 32. godinu već. Traje. Radim Zvrk, u ekipi sam humorističke družine Zvrk i radim rubriku koja je sad isto tako već 10-15, ne znam nikoliko godina više. Ma nije više ni bitno. Da, koje... Vidje se rezultati za vas. Koja govori o pozorištu. I zove se tako, o pozorištu je riječ. I sve starije i na neki način zaboravljene glumce ja oživljavam kroz knjige o njima. Naravno, biram tekstove, čitam ih i provodim do publike ponovo. Jer meni je jako teško bilo da prihvatim da mnogi stariji sjajni glumci, recimo Mira Stupica ili neko tako, to se u moje mladosti smrzneš se. Na sam pomen. Na sam pomen. A kamoli da ti ne znaš. Dobro, baba, daću ti, daj vama tu flašicu. Daj flašicu, daću ti rakiju, ali ćeš dobiti lululozu, ne dam šlišljivu. Daj, šta daš? Pa da, može, znači i petrole iz lampe, i dizel iz traktora, i antifriz iz golfa, može. Neko će znati, neko neće znati, neko će se podsjetiti, nekome će biti dobro da sad nauči ko su ti ljudi, ali njihovo svjetlo nas je obasjavalo i to ne treba da zaboravim. Ima li danas, bako, talentovani glumac? Kako da ne? Kako da ne? Jako mnogo. Jako mnogo. Nažalost,
Bojim se da neće moći svi da... Prosto, da pokažu što znaju. Odnosno da neće do, dobiti šanse. Ali ima, ima. Ima. Glumiti u bivšoj Jugoslaviji i danas, ima li razlike? Nema razlike u tom smislu glumiti onda i glumiti danas. Ali ima u mom životu. Znate, drugačije kad imate 24 godine i kad imate 80. Zar ima toliko ovako? Pa 81. Mašala, tako da to, hvala. Tako da to, to je, u tome je stvar. Znači samo je tu, odnosno mlađi čovjek. Da, više, da, da. Nešto je sve drugačije, ali bez entuzijazma, bez jakog poriva da se nešto igra, bez želje da se napravi uloga, da se pokaže nešto, nema ništa. Ni onda, ni danas. Da. Lijepo ste to rekli. Ovako, hvala vam što ste evo, pričali s nama. I ako želite za kraj da uputite neku poruku gledaocima, izvolite. Pa da ih samo pozdravim, zato što mislim da je tu ljubav koju oni vraćaju našoj seriji Dobro jutro komšija je stvarno respektabilna. I bez obzira kako neko procenjuje sa neke stručne strane i neko voli ovako, neko voli onako, ali da nas publika voli, to je neviđeno. Nisam očekivala uopšte. Jednostavno, okrenuli ste da kažem, taj projekat i ono, sad niste ni razmišljali da će to otići tako viralno, da ćete vi jednostavno biti dio svake porodice. Ba ne. Ne samo regije, Boga mi mogu reći u svijetu. U svijetu, da. Ali šta je ovaj, šta kažu ljudi? Ne mogu da podnesu više nasilje. Ne mogu više razbijene glave. Kao to je naša stvarnost. Pa neću da živim baš takvu stvarnost. Ajde ove obične stvari. Obične ljude. Koji su malo i smešni. Malo i popiju, malo i pričaju svašta. Ali to je simpatično. Ali su dobri ljudi. Što je najbitnije. Da. Hvala još jednom. Nima na čemu, hvala vama. Ne pitajte ništa babu. Baba nije dobro. Ona izlapila ko otvorena kikicava. Ima onu bolest onoga švabu. Alzheimera. A to je prelazno. Ne diraj je. Koga? Evo, mi je gluva, mi je luda. Mrva! Evo, njoj samo mrve u glavi. Ona kupi mrve po kući. To je neka od popravo obsesija.